Nakon kletve Marije Kulić, da Bog da ti se rodilo dete sa 3 glave, hitno se oglasio Lazar Čolić Zola. Učesnica Elite 8 Miljana Kulić je u drugom stanju i čeka bebu sa bivšim dečkom Lazarom Čolićem Zolom. Sada su njene reči sve šokirale. Miljana je oplela po majici Mariji zbog toga što nije od starta podržala njenu ideju da rodi dete, pa se sada samo čeka Miljanina reakcija na sve što je izgovorila u dvorištu. Moja majka nikada nije bila tu da me podrži u situacijama kada je to najviše trebalo da uradi. Ona mene pita kako se zovem u trenutku kada pred kamerama saznajem da sam u drugom stanju. Zamislite vi taj haos. Moja majka se ponekad ponaša kao monstrum. Ne znam šta drugo da kažem, ali činjenica je da nisam uvek imala podršku. Zato se i svađamo redovno oko svega i svačega. Više nekada voli moje sestre od mene, ali sam ja svesna toga da nisam cvećka. Žalila se Miljana. Međutim, tokom jedne emisije Lazar Čolić Zola izneo je nove detalje o trudnoći Miljane Kulić. Zola je otkrio da se ništa nije promenilo u njegovom stavu o roditeljstvu, ali je istakao da želi da bude uz Miljanu i da se nada da će situacija biti drugačija nego što je predstavlja Marija Kulić. Nije se kod mene ništa promenilo. Ja sam i ranije hteo da imam dete. Najbitnije je da sam ja uz nju. Ja sam rekao da sam protiv tih stvari. Tačnije prekida trudnoće i to sam rekao više puta. Meni je glupost da ljudi govore da će Marija da gaji moje dete, kao što gaji Željka, ali ja ne bih dozvolio da moje dete gaji Marija. Nadam se da će Miljana biti drugačija i da će sve biti drugačije, rekao je Zola pa dodao. Meni ne treba pomoć njenih roditelja, ja stojim iza svojih reči. Nikada ne bih dozvolio da moje dete pati. Uvek ću biti tu, a Miljana i ja ćemo razgovarati o svemu. Ja sam došao u Švajcarsku da započnem drugačiji život, ali eto to se desilo pre nego što je ona ušla, rekao je budući otac. Zola je zatim nastavio priču o Mariji Kulić, koja je bila jasna kada je u pitanju trudnoće njene ćerke Miljane, pa je otkrio kako njegova majka Bosa gleda na ovu situaciju. Poznato je da ona ne podržava naš odnos, ali nikada neće da se meša u to. Ona će mene uvek podržati u nameri da imam dete, da postanem otac, rekao je Zola. Danas je u jednoj emisiji bila gošća Maja Nikolić, u koju se kasnije uključio i Lazar Čolić Zola. Maja je nabrajala sve njene pesme i hitove koje ima, a zatim prokomentarisala Miljaninu trudnoću i Zolinu ljubav prema njoj. Maja kaže da veruje u Zolinu ljubav, ali je zanima da li on i dalje voli Miljanu. Na što je Čolić odgovorio da i dalje voli Miljanu, ali da to Maju ne treba da zanima. Maja kaže da joj je žao bilo Miljane kada je plakala zbog Zole, pa dodala da bi voljela da Zola dođe kod nje, da sazna sve šta on misli i osjeća prema Kulićevoj. Majo, ti imaš 4000 pesama. Govoriš da ja ne znam da brojim do 4000, dodao je Zola. Ti nemaš pravo da se žališ. To je moje mišljenje da si ti folirant, a pričao si da sam ja lako potkupljiva, dodala je Maja. Ja ne potkupljujem, ja idem u borbu, odgovorio je Zola. Odnos sa Miljanom ti je bio Solunski front, dodala je Maja. Ti si meni na zadrugoviziji rekla da ovakve ljude poput mene treba da stave na ražanj i da se okreću, dodao je Zola. Moje šale mogu da razumeju hiperinteligentni ljudi, a ti izgleda nisi došao ni do 1. razreda. Ti si varao ženu koja je pila lekove zbog tebe, rekla je Maja, koja je nedugo zatim napustila emisiju. Zola je zatim otkrio da li on ima devojku u Švajcarskoj. Iskreno, to je takva glupost koju sam ja čuo, iako je to Ivica rekao. To nema veze sa vezom. On i ja se nismo čuli neko vreme, ali
To nema poente. To nema veze sa mojim životom, niti sa mojom situacijom. To demantujem, rekao je Zola, pa dodao. Ja jesam u Švajcarskoj. Tu radim kod nekih prijatelja. Video sam Miljanino ponašanje, ali nema razloga da mi ne veruje. Ja sam joj sve rekao kada smo se čuli. Najbitnije je da sam ja uz nju. To što se priča, ko će da čuva to dete? Marija. Pa moram da kažem da se meni Marija javila i morat ću da citiram njenu rečenicu. Ona je meni rekla, da Bog da ti se dete rodilo sa 3 glave. Ja sam nakon toga prekinuo vezu. Ne mogu da verujem da je ona spremna da izgovara takve stvari za svoju ćerku za koju kaže da je psihički nestabilna, a ona je koristi i gleda 10 godina na televiziji. Zola je sve vreme govorio o Mariji. Na sve načine pokušava nju da ponizi. Za mene govori da sam je iskoristio psihički nestabilnu osobu, a ja sa njom 6 godina, pa sada pominje da ja to radim kako bih ušao u reality. To je za mene strašno. Iskreno svi znamo da ona uzima Miljanin novac jer joj čuva dete, a ne krijemo mi da Marija voli Željka. Ali gde su pare? Rekao je Zola, pa se osvrnuo na to da li ima problema sa kockanjem. Nema više problema. Ja sam spreman da postanem otac i vreme je da nas dvoje popričamo. O Miljani Kulić progovorila je i poznata folkerka Ivana Šašić, koja je nedavno potvrdila svoje učešće u 8. sezoni popularnog realitija Farma na televiziji Pink. Gostujući u jednoj emisiji, Ivana je iskreno komentarisala dešavanja u realitiju Elita 8 i posebno se osvrnula na Miljaninu trudnoću, pa izrazila sumnju u iskrenost Čolićevih namera prema njoj. Ja nisam iznenađena da Zola ima devojku. On se dečko pronalazi. Ne bi on bio sa Miljanom nikada. To svi znamo. Da me neko ne shvati pogrešno. Ja nisam prijatelj Mariji Kulić, ali je razumem. Ona je odgajila Željka. Ona je meni rekla samo da je zdrava, da bi Željka izvela na pravi put. Ona bi morala i ovo dete da gaji, jer to Miljana i Zola ne rade, rekla je Šašićeva. Podsjetimo, Miljana Kulić je saznala da je u drugom stanju i ona kaže da je to sa Zolom, da želi da zadrži bebu. Miljana je imala već 4 trudnoće sa Zolom i svaki put je abortirala, ali ovaj put odlučila da zadrži. Međutim, njena majka se oštro protivi tome jer misli da je Zoli to karta za ulazak u elitu. Nakon ovog saznanja, Marija Kulić je pobesnela, pa za domaće medije otkrila da je u šoku. Ona nije normalna. Sud je dodelio meru lečenja na slobodi i ona mora da se javlja psihijatru jednom mesečno, čak i kada je u realitiju. I Zola pije lekove, narkomančina. Kada nema para za drogu, pije lekove, besnela je Marija. Kulićeva ističe da je Miljana 3 puta do sada prekidala trudnoću. Ovo je 4. Miljana je 3 puta do sada prekidala trudnoću i on to najbolje zna, ali baš ga briga. Sada je 4. put trudna. Njemu je učešće u realitiju važnije od Miljaninog života. Ovo mu je ulaz u reality. On je to namerno uradio. Znam tačno kada joj je napravio dete. Letos, kada su bili u hotelu u Beogradu. Ja sam je nedavno vodila da stavi spiralu i doktorka joj je rekla da dođe, ali Miljana je odbila i obećala mi je da neće više ostajati trudna. I eto, ona ima trombove, ne bi smela da ide na kiretažu, ali će morati, zaključila je Marija.